Jel bila nekakva selekcija dragovoljaca ili svi koji su se prijavili u gardu aktivnu su primljeni? Kako je to izgledalo? Pa 15.6.1991. na Opatovačkoj pustari sakupilo se možda, ajmo reći, nas 300-tinjak osoba, što muški, što ženski, koji su dragovoljno pristupili. E sad, selekcija odmah nije bila. Nije bila. Znači, išlo je se sve na dragovoljnoj bazi. Hoćeš ili nećeš. Znalo, pričalo je se nešto da će to biti nešto profesionalni ustroj, ovako, onako. Ali jednostavno ti ne znaš, došao si tu, naročito mi koji smo došli sa strane, tu si di jesi, prijavio se, šuti i kako bude bić, kako da, dragi Bog, tako će biti. Sticam okolnosti, eto, krajem 6. mjeseca došao je Ante Roso, Miljenko Filipović, Vojna Zrinski, mislim da je bila. Yes. Oni su nam držali vojnu neku taktičku obuku, tjelesnu. Neću reći da je bila preteška, ali smo je imali. E, tu se već došlo do nekih selekcija. I samim tim, prva akcija što je bila, mislim da je to bilo krajem 6. mjeseca, Dom tehnike. Tu je već kad se počelo pucat, to je prvi puta kad smo zapucali, prema Koreji, prema Borovu Selu. Znači, tu je se odmah vidjelo da tu neće biti dobro, da se tu gine. Da to nije ono, otišao sam u kafić, popit ću pivo ili mineralnu vodu, kavu, pa ću platiti i otići kući. Onda su neki skužili da to više nije to. Da nisu zamišljali to tako, da mogu glavu izgubiti, da mogu poginuti. Neki su onda napuštali Opatovačku pustaru, našu bojnu. Ante Roso, kao što nam je vršio tu obuku, on je stari profesionalac, legionar. Zna sve. Mislim, zna priči čovjeku u razgovor i odmah vidi da li ti nešto fali. Mislim, ne znam kako bi rekao, reći ti jedan primjer samo. Znači, ujutro se podignemo, posle doručka odemo vani, tjelesni, vaki, naki, i jedan put špaga u uže mornarsko na visini od 20 metara. I poreda nas u red i kaže, ajmo jedan po jedan, bez pomoći nogu, samo rukama do gore. Ko može, može, ostaje, ko ne može, odmah ne kupi stvari, nek ide kući. Ja gledam iz reda, ja odmah van, u sredini, kaže on meni, mali, di si krenio? Ja kojem idem kući, bok. Ja to ne moram ni probat, brate, mili, ja znam da ja to ne mogu napraviti. Kaže on meni, od vam, ja dojem kod njega, kaže on meni, gledaj me ovako. Nije sve ovdje, kaže on, u srcu. Ima nešto, kaže i tu. Ja gledam u njega. Ja, mlad, onaki. Jesam ja izašao prije nekako iz JNA, ali nisam ja bio tjelesno sposoban da ja se popnem 10 metara na uže mornarsko bez pomoći nogu, samo na rukama. On nama jedan put, dva put pokaže, on ode ko strela gore, dolje, on se vrati. Ja kam ja ne mogu, kaj meni pokušaj. Ha, ja kam mogu pokušati, evo, ali mislim šta, neću, moći. Ja 2 metra, koliko sam metara, 80, 27, da se podignem 30 i kliznem dolje, ruke, žuljevi. Ja kam idemo. Kaže on meni, ne vrati se ponovo, dođi vamo. Ja opet kod njega, kaže mi, slušaj me dobro. Nije sve, kaže, u srcu, ima nešto i u glavi i u psihi, kaže on. Polako, čekaj, kaže on, ima vremena. Pa ja kam, ajde, kaže on, imaš preveliku želju, znaš, kao samo jednostavno, mora vremena malo proći, da se malo, što bi ja rekao, narodni, moraš malo iskupiti snage. Moraš tjelesni malo održavati, moraš imati i psihu u glavi da ti to jednostavno možeš. Ako ti jednostavno sam prihvatiš da ne možeš, onda ne možeš, nećeš. Ali ako misliš da možeš, imaš snagu, pa uspjećeš. I tako je bilo. Nakon jedno 2 tjedna idemo mi, ja do pola. Kao mene, mališa, dođi vam. Mali, dođi vam. Ja dođem opet, kažem, mene svidio. Došao sam do pola. Za 10 dana. Kaj je svidio da nije sve u srcu, kaj ima nešto i u glavi. Kaže, ali moraš malo kontinuitet raditi ovamo nam. I stvarno je taj čovjek, evo, svaka mu čast i Miljenku Filipoviću i dečkima koji su bili. Znači, naučili su nas sve ono normalno što bi trebalo biti.